U parku Svetog Save u Nišu povodom Dana policije upriličeno je druženje sa decom i građanima. Mališani su između ostalog mogli da na jednom mestu vide oklopna vozila, patrolna kola, motore, vozila žandarmerije. Šta se tebi danas najviše sviđao? Policajac. Ovaj motor i automobili jesu dobri? Da. Šta je najlepši? Policija. A od ovih stvari koje možemo da vidimo, motori, automobili, džipovi, šta je tu najlepše? Motori. Meni se danas sviđa zato što je prelep dan i došao sam da vidim svog oca. Jako puno volim sport, žandarmeriju i tako neke stvari, pa sam odlučio da konačno posetim malo žandarmeriju. I šta je lepše, automobili, motori, džipovi, šta ti se najviše sviđa? Motori. Motori. Onaj tamo motor. A ovaj auto u koji si ti ušao? I on mi se sviđa. Ja bi volio jednog dana da i ti voziš ovaj auto? Da. I ja bi ti volio kad porasteš da budeš policajac? Volio bih. Zbog čega? Pa zato što ima puno lepih vozila i puno lepih oprema. Veliki broj građana posjetio je ovu manifestaciju, što pokazuje da Nišlije vole i imaju poverenje u državne službenike koji su zaduženi da brinu o njihovoj bezbednosti. Osnovni cilj je približavanje policije građanima, a posebno deci, kao i edukacija najmlađih da brinu o svojoj bezbednosti i izrastu u korisne članove društva. Evo ovde su movi okviri, da za meni kad ovo isprazni, onda stavi nov puni i tako. Da li imaš ti kuće tako pošto? Ujedimo. Nemaš? Nemam, ali igram igricu sa tikriškama. E, super.